Evo nas tu još jednoj akciji planinarskog kluba Greben iz Mladenovca, Jelena Janošević, sekretar kluba, ovog vikenda, ponovo akcija vašeg kluba. Tako je, sada u nedelju 1. oktobra organizujemo petu po redu akciju, to je klubska akcija, zove se S grebenom despotovim stazama. Vezano je, najviše vezano za despota Stefana Razarevića, čije lovište se nalazilo na Kosmaju, tako da ćemo videti Pavlovac, Kasteljan, popet ćemo se gore na Vidikovac i spomen Kosturnicu, spustiti se do Tresije i popet se posle gore na spomenik. Nedavno je i gradska opština Mladenovac slavila 600 godina, znači to nastavljate akciju, ali napravili ste razmak jednog meseca i po tako. Pa tako je, mogu sklopiti priče, otprilike tako se pogodilo, ali evo već 5 godina zaredom to organizujemo, prosto eto da bude kao neka naša zaštitna akcija pored Grebenčića. Kreće se iz Petkajskog kraja, čisto eto da se zna da ljudi koji budu htjeli se priključe u 9 sati okupljanje, bit će oznaka u koračici gde je skretanje, tako da svako ko bude hteo da se priključi, da prošeta sa nama, bez obzira na vreme kakvo bude bilo, bitno je raspoloženje, može da nam se priključi, nije naporna staza i ako bude nekom mislio da više ne može da ide, može u svakom trenutku da prekine i mi ćemo ga do lovačkog doma dovesti, tako da nije nikakav problem. Iako neko sa slabijom kondicijom krene, neće biti problem. Da kažemo koliko će vremenski trajati, rekli ste od 9, znači to traje vremenski do... Pa otprilike do nekih 4-5 sati najkasnije, do 6 sati najkasnije, tada u lovačkom domu očekujemo, bit će ručak u lovačkom domu, ko bude hteo pasulj će biti i u pitanju. I to onaj vojnički, ako bude mora se priključiti. Obavezno, naravno, s tim što ko bude hteo da ruča pasulj, neka ponese obavezno neku posudu i jeseg, pošto eto, nisu mogućnosti da i to baš se obezbedimo, tako da ko bude hteo može da se priključi, da bude u šetnji, u svakom slučaju na kraju čeka ga i pasulj i dobro raspoloženje i zahvalnice i dobro druženje, naravno. Da kažemo i to, da li ima još nekih akcija planinarskog kluba, s obzirom da je kraj godine, ulazimo u oktobar, novembar, počinje malo hladnije vreme, a planinari uglavnom vole kad je to malo lepo vreme, leto, a neki put i bude i kiš. A što se tiče planinara, svako vreme je lepo za planinarenje. Rizično kad bude sneg i leta. Trudimo se da i kad je zima, da ne idemo, imamo neki koji su baš teže akcije, ali u principu svi, kada objavimo najavu, svako može da se nađe da li je to za njega ili nije. U svakom slučaju, zimi po meni čak i lepše planinariti, pre svega što ne mora se nositi puno vode, što je vrlo bitno i mnogo lakše. Drugo što je čist vazduh i ja od svih planinara koje znam preko zime nikad nisu bolesni, upravo zahvaljujući tom čistom vazduhu. Da, zato što koriste više destinacija pa onda imaju, što se kaže, zdrav život. Tako je, zdrav život pre svega. Hvala vam, Portal Info će biti na zadatku zajedno sa vama pa ćemo vidjeti. Hvala vam.